Škola plivanja počinje danas i trajeće do 1. augusta. Radit će 3 instruktora, Milan Tošić, Stefan Veljković i Bojan Mitrović. Termini plivanja su utorak i četvrtak od 11:00 do 12:00. Ovo je škola koja već traje, ja mislim, 15 godina unazad i koja je jako uspešna i svake godine beležimo rekorde. Evo, trenutno u bazenu ima 80 deteta. Prošle godine smo završili sa 120, a ovo je tek početak, tako da ja mislim da uguraćemo preko 200 deteta ove sezone na zatvorenom bazenu Senjak. U ovu školu organizuje sportski centar i plivački klub Sveti Sava, tako da ovo je projekat i program da bi deca posle nastavila da plivaju, da bi se bavila plivanjem, pošto plivanje je jedan od najzdravijih sportova. Tako da tokom ovog kursa deca u tih 8-10 časova nauče osnovne stvari plivanja, osnovne elemente plivanja. Tako da, Bože zdravlja, od avgusta mogu da nastave u plivačkom klubu Sveti Sava s trenizima.